testa però non è la Malo i aroniju da nas reklamirate. I ovo se bilo pravi loti za kuću. Još te doma. Kako im treba, hvala vam. Šta se prodaje? Sok od aronije, matični sok. Stresno sam, ako sam ovo. Šta te briga danas su dobro? Plači, aj. Aj, plači. To smo zabavili sad? Jedno, da, pa da. Kako se sada reći? 1400. Evo sad ću, imam ih još, samo nisam dopunila. Pa može tako. Kada budeš igra u futbolu, budit ćemo majicu. Pošto je ova fabrika? Iste cene kao prošle godine, ali ova fabrika od ove godine. Možete probati. I sad? Pa gdje ćemo sad? Aj, ne bi se rekao. Da izvodiš jednu maramu. Da. Ne znam, ovdje kažemo samo neko živ to znači. Kako bi vidio? Sigurno da je bio nevjerojatno. Thank you.
Evo i ovdje neko da se. Evo korpe me zanimaju. Ja nisam vidio.